Zelena patrola je visokomobilna grupa za preventivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Zelenu patrolu čine studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, Departmana za inženjerstvo zaštite životne sredine. Cilj zelene patrole je da probleme u oblasti zaštite životne sredine učini vidljivim, kako bi se doprinelo bržem i kvalitetnijem rešavanju tih problema. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke MVO, da prijave probleme koje imaju za posledicu uništavanje životne sredine i narušavanje kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@hotmail.com. To je jedna lokacija koja je veoma osetljiva i o kojoj mi moramo da vodimo računa, pre svega zato što se u blizini nalazi zaista jedan divan park i nalazi se obdanište. Evo sada se nalazimo u gradskom parku Ilina voda u Kragujevcu i do pre 15 godina ovde je bila deponija. Korovi, šiblje, znači stanete na asfalt i 2 metra ne vidite dublje ništa u parku. Cela, 7 hektara, 15 avi. Samo su bila 2 mala tunela kroz koje je moglo se proći i ništa više. Uopšte nisu postale uopšte staze ovde? Nema staze, nema, samo šiblje, korov, svega i svačega. Frižideri, šporeti, televizori, automobili, školjke. Građani Iline vode samo inicijativno uz pomoć svih komšija ovde skupili se i rešili da preuzmemo stvari u svoje ruke. Sami, bez komunalnih firmi, bez grada, bez ministarstva, bez donacije. Mogu da kažem da sve što je urađeno u parku, urađeno je od recikliranog materijala. Sve što radimo u parku, fontanu, dečje rekvizite, sportske rekvizite, zoo vrt, parternu galanteriju, radimo od recikliranog građevinskog materijala. Ovo je primer da mnoge stvari ne mora da završe na deponiji i da od tih starih stvari može da se uradi nešto što čak može biti i lepše nego kad se kupi neki novi materijal građevinski. Do pre par godina uglavnom su se okupljali meštani Iline vode ili Ilićevih Vresnica. Međutim, od prošle godine Kragujevčani iz drugih delova grada dolaze i mogu da kažem par hiljada ljudi minimum koristi ovaj park ovde. Da ne pominjemo obdanište i škole. Nalazimo se u jednom predivnom parku koji je zaista sjajno uređen. Vidi se da je tu puno truda uloženo, ali ovde nešto baš i ne meriše najbolje. O čemu se ovde radi? Ne meriše najbolje. A ovde se radi o zagađenju koje dolazi iz livnice obojnih metala 0,34. A ne meriše zato što ima dosta i korupcije. Kad jedna livnica može da radi od 2000. godine bez jedne jedine dozvole. Već 2000. godine kad smo učili da počinje rad livnice, znači zainteresovali smo se posle prvih incidenata i prvog dima, zainteresovali smo šta se to pravi u pogonima nekadašnjeg obeksa firme koja je radila obuću. Znači namena objekta je promenjena, imamo sad livnicu. To je livnica kojoj je odobrena studija uticaja na životnu sredinu svojevremeno. Umesto prerade kože u smislu izrade obuće, što kada smo kasnije proverili i nije moguće po zakonu. 2001. godine čak imamo rešenje od gospodina tadašnjeg Dragoslava Šumarca, Anđelke Mihajlov, da livnica tu ne može da radi. Zašto? Zato što pravilnik o livačkoj industriji kaže 500 metara od prvog naseljenog objekta. Prva kuća je na 50 metara i manje, a obdanište preko puta livnice. Mnogo puta smo pokušavali na različite načine da ostvarimo ta naša prava. Kontaktirali smo nadležna, znači ministarstva, inspekcije i maltene svuda smo naišli na zatvorena vrata. Mi moramo da vodimo računa da to postrojenje zaista ispunjava sve uslove zaštite životne sredine. Zato smo i tražili da se dodatno ulaže u filtere za prečišćavanje gasova koji se emituju. Ne postoji filter, ne postoje dozvole ni jedne, samo postoji bahatost i rad livnice 0,34.
Zato što možete imati savršena postrojenja ako ne uključite da sve funkcioniše, da zatvorite prozore i vrata, da smanjite buku onako kako je inspekcija naložila. Znači da sprovedete sve mere koje su neophodne onda kad je prisutna nedisciplina, a to se najčešće dešava vikendom. Mi zahtevamo da se ispoštuje pravilnik 500 metara od prvog objekta. Pa čak prihvatili bi mi neke filtere, ali da on stavi filtere i da filtri budu u funkciji, a ne da otvori krov i da dim kulja onako kroz one otvore na krov, bez filtera. Svaka fabrika, svaka livnica, to se zna, mora da ima određene filtere, ali ti filtri moraju da se menjaju. Oni imaju te filtere, međutim, znate šta, jako je prisutna povremeno nedisciplina. Verujte, kad bi pogledali izveštaj naših inspektora, to su uglavnom subota i nedelja. Subotom i nedeljom dođite, pa sami će se uvediti. Znači, samo vikendom se pušta? Pušta oni ovako, ali ređe, ali subotom i nedeljom, to je katastrofalno. Tu je jako puno urađeno i mi sve vreme od tada pokušavamo da stanje popravimo. Pre svega vezano za zagađenje vazduha, zato što su građani tu i najosjetljiviji. S obzirom na zagađenje, s obzirom šta livnica vama radi, koliko je zdravlje ugroženo građana u okolini livnice? Dosta zdravlje ugroženo, naročito naših mališana i dece koji idu u ovo obdanište preko puta. Što se i vidi u zdravstvenim kartonima dečeg dispanzera. Kad sam asmatičarka, koristim pompice. Eto, isto ovo mlada, isto, sve asmatičar. Ako treba, evo, sada ću ti kažem koje pumpice. Mi smo trenutno u Kragujevcu po pozivu članova ekološkog udruženja Eko Park i građana mesne zajednice Iline Vode. Oni imaju višegodišnji problem sa zagađenjem vazduha koji je posledica rada livnice 034. Sad ćemo pokušati da se približimo toj kapi i da vidimo šta ima iza zida. Ovo je za razdvajanje, znači, više tog metalnog otpada koji će kasnije da se topi. Ovde ima i obojenih, verovatno, legura koje su vrlo skupocene i ko zna šta se ovde topi. I zašto su zidovi uopšte tako visoki? Verovatno nije bez razloga. Da, ovde se vidi u suštini da je tu otpad, sav metalni otpad koji se sakuplja. U prvom boksu ima sitne strugotine metala. Ja se samo pitam šta se dešava sa kišnicom koja pređe preko svog tog otpada, gde to dalje odlazi? Pretpostavljam da nema, sudeći po ovoj betonskoj površini, da nema nikakvih sakupnih kanala. Iz snimljenog materijala se vidi da boksovi u kojima se sortira ili odlaže taj materijal nemaju šahtove, nemaju kontejnere za ocetne otpadne vode, a standardi zahtevaju sakupljanje i prečišćavanje otpadnih voda iz takvih industrijskih postupaka. Maksimalno je zidao zidove okolinice da se ništa ne vidi. Čak jedan zid pao i ugrozio malu decu koja živi u tom naselju dole. Srušio se zid livnice. Livnica 034 je oko cele fabrike podigla zid visine 3,5 metra kako bi u potpunosti sakrili svoje aktivnosti od očiju javnosti. Kad rušila, sve na ovo strano rušila. Kad su napravili ovaj zid? 2-3 mjeseca što je namestila, je opet kad bila kao luja, ne znam šta. I mi ja za moje komšika tu unutra pijemo kafu, tjedo, bu, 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 bu. Ja izašao sam za napolje, izašao sam i kad gledamo, on pita za nas, ja pitam za to dečko, kaže, hvala Bogu, nije niko od vas, niko od nas ništa ošteta i tako. Taj zid je bio tamo, ovo je bio prostor koji su naši sugrađani šetali iza svojih kuća. Da. Sad je ono građen. Zid je pao u dužini od 30 metara, time ugrozio zaposlene u livnici, kao i građane koji žive neposredno uz fabriku. Građani Kragujevca se bore za pravo na zdravu životnu sredinu. Gazda samo tu šta radi tu, kaže, sestro, nismo mi krivi. A ko je kriv? Mi nismo, mene plati, kaže, idite u opštinu i mi nemamo volju da radimo tu na ovo prašinu. I sve za masku, tu kad ostavilo ovo bandu. Znači oni nose maske, a ovima što žive pored njima ne treba ništa. Livnica 034 je kompanija koja se bavi reciklažom i trgovinom u oblasti crne i obojne metalurgije, proizvodnjom predlegura i legura obojnih metala kokilnim livenjem legura aluminijuma. Šta ste vi uradili po pitanju, osim što ste
prijavljivali nadležnim institucijama? Imali smo par... bio jedan protest iz Skupštine grada Kragujevca i bio jedan upad u Linicu. Završilo se dolaskom zamjenika ministra tu i koji je obećao da će da problem reši, ali problem nije rešen. 2001. godine je bilo da smo organizovali, ja mislim, i do dana današnjeg najveće ekološke demonstracije u Srbiji. Neki mediji su to pratili, znači bilo je prisutno znači više od 1000 građana. Sve se to održavalo znači u samom gradu. Pratile su neki mediji, između ostalog i televizije. Protest je bio odlično organizovan i zamislite paradoksa, nikada nijedan snimak o tome nije objavljen. Kao razlog navedeno je da su trake zamršene koje su sve to snimale. Možete misliti da li je to istina i o čemu se tu radi. Ko je odgovoran? Nadležni ljudi u državi i sam vlasnik klinice, Jovan Aleksić. On je trenutno vlasnik Livnice. Međutim, ono što je činjenica, to je da Livnica nema rešen problem otpada. I mi smo primetili da sve Livnice u Srbiji, praktično, nemaju rešen problem svojih šljaka i uopšte otpada koji se pojavljaju u procesu proizvodnje. Bilo bi vrlo interesantno proveriti da li šljaka koja nastaje kao čvrsti otpad sadrži nešto od opasnih materijala, pogotovo proveriti na koji način se ona deponuje, na koji način se zbrinjava, da li postoje deponije takvog materijala ili se on jednostavno zanemaruje kao što je to i uobičajeno kod nas gde ne postoji odgovarajuća kontrola. Oni skladište otpad iza objekta, dođe kamion, sipa zemlju, buldožer rasplanira i to tu ostaje. I mi smo nosili u kesu inspektorki da vidi to i da radi iskopavanje terena. Dakle, napišite prijavu, pošaljite u Zrenjanin. Mi smo poslali, kaže, vi niste ni bili kod nas ovdje. Ako nisam bio, bio sam kod vas. Ljilja Marinković, ekološki inspektor. Nosili smo CD, gdje Livnica radi bez filtera, dimi. Ja mi snimam ujutru u 4:30, zovemo miliciju. Ja nosim CD, ona kaže, ne znam ja, ali to ne može. Mi, kada je Livnica 034 u pitanju, imamo jedan dobar mehanizam, a to je da se oni veoma često pojavljuju za uvoz, za zahtev za dozvolu, za uvoz sirovina, odnosno za izvoz nekih otpada koji se javljaju kod njih u procesu proizvodnje ili gotovog proizvoda. I onda mi proveravamo ispunjenost uslova na njihovim lokacijama i u ovom momentu oni ne mogu da dobiju dozvolu za izvoz zbog toga što nisu uradili sve ono što im je naloženo. Građani iz ovog dela, ovog grada, su uputili pregrš dopisa raznim inspekcijama, ekološkim, građevinskim, sanitarnim inspekcijama rada. I to svih smo dobili rješenje da Livnica ne može da radi. Ali Livnica dalje radi. Čak i Livnica je bila izdepečaćena sa državnim pečatom, nije radila 15 dana i on je skinuo pečat i dalje radi. A ko to? Ko je skinuo pečat? Kao sindikat Livnice. Nije vlasnik, nego sindikat je skinuo pečat i Livnica dalje radi. To je bilo 2001. i 2. godine. Kada smo pokušali doći do direktora Livnice 034, sekretarica nam je rekla da ne možemo sa direktorom razgovarati i uputila nas na PR-a Livnice Anu Milenković, koja nam je rekla da odgovore na pitanja o zagađenju i filterima može dati samo direktor Livnice. U međuvremenu nismo uspeli da stupimo u kontakt sa direktorom Livnice. Koji su vama planovi? Šta ćete uraditi u narednom periodu, s obzirom da tu dozvole, kao što kažete, ne postoje? Nama su u planu je nama, znači, da se sad obratimo Skupštini grada Kragujevca, da tražimo vanrednu sednicu da sedi Skupština grada Kragujevca, da po drugi put, kad dođe ministar Dulić ovde, da ga upoznam s problemom i na kraju da blokiramo put i prugu. U razgovoru sa stanovnicima romskog naselja dobili smo informaciju da Livnica 034 najviše zagađuje kasnim večernjim časovima i vikendom. U tom smislu smo se dogovorili da nas pozovu u trenutku kada Livnica počne da zagađuje. Za minut smo tamo. Okej, važi. Važi, stižemo, važi. Dobili smo sada dojavu da je ispuštanje tog dima počelo, da su oni uključili svoje peći, tako da idemo direktno na teren da to snimimo. Polako se približavamo parku i već može da se oseti neki čudan smrad. Ovde ispred nas sa desne strane park, dok je levo dole Livnica i
kako su nam prozori otvoreni, već može da se oseti da ovde nešto ne miriše dobro. Danas je 16. juli 2010. Dobili smo dojavu negde oko pola 11 uveče da je fabrika počela sa radom i da je dim počeo da kulja. Ovo smo čekali. Ovo je taj trenutak dokaza koji je osetan, koji se vidi i koji ugrožava zdravlje svih ovih građana ovde. Vidi se da dim nosi potpuno na desnu stranu gde prekriva stambeni blok, stambeno naselje. Ne znam kako je uopšte izdrživo. Znate da je tu bila merna stanica za merenje zagađenja vazduha? I? Ovde ništo. Sklonjena je da. Što? Samo se sklonili. Većina stanovnika Kragujevca ne mogu da se pomire sa situacijom da se ovako nonšalantno odnose prema životnoj sredini i zdravlju ljudi i da ispuštaju taj dim. Tako da ovde smo svedoci jednog okupljenja građana gdje oni izražavaju svoju ogorčenost i nezadovoljstvo. To je iznad parka jako veliki oblak dima i onda se osjeća i ukus i miris metala. Guž, evo sad letnje vreme, jedva sačekamo da malo zahladni, da dođemo, da otvorimo prozor, malo da uđe vazduh, da se uđe svež vazduh šta nam uđe. Zatvaramo je od smrata. Ni veš ne možemo da sušimo, a ne da deca izađu da se igraju ovde. Tu nam je i obdanište gde su nam deca. Tu je ispred njegove kapije. To je strašno. Par puta sam gledala sa terase da pođu vaspitačice sa decom ovuda. Oni se vrate sa pola puta jer se od njima ne vide. Samo se vate iza noći, siđe i vratećaju se u obdanište. Ima dosta dece u našem naselju, dosta dece koji su astmatičari i svakako da to smeta svima nama. Trebalo bi to inspekcije da dođe pa da imaju one merne instrumente pa da izmere kolika je količina zagađenosti i sve to. Nego on verovatno ima svoje ljude koji ga podržavaju. Jedno mi je na patikama ostao prah dok sam sedela nekih pola sata u parku. Tako da prosto nisam mogla da verujem šta se događa. Nisam znala šta mi se desilo s patikama. Nama treba da dišemo čist vazduh jer nema danas je najskuplji život. Halo, dobroveče, policija, Kragujevac. Slađan Rakić ovde, odbornik iz Iline vode. Da prijavimo zagađenje livnice 034, ako možete zovete Ljilju Marinković, ekološkog inspektora. Ona je rekla da zovemo vas u večernjim satima i vikendom. Evo, mi čekamo ovde, samo zovete Ljilju Marinković da dođe ovde. Ovo je tim, veliki dim je ovde. Videli, građani su već zvali i inspektora i policiju kako bi reagovala na ovo što se sada trenutno ovde dešava, tako da s iščekivanjem ćemo vidjeti da li će iko od nadležnih institucija, od vlasti odreagovati na ovo što se ovde dešava. Možemo vidjeti da su građani prilično ogorčeni, dim se izuzetno osjeća, smrad je baš postojan i ja ne mogu da zamislim da neko ovde živi godinama na ovakav način i da tu se ništa ne dešava, jer ovo je zaista otrovno, ovo se vidi da je neizdrživo. I ona je u obavezi da izađe na teren, nikad ne izađe. Možda izašla u 5% slučajeva. Znači sada mislite da su dojavili livnici i da se zato je? Zato je. Uopšte ne radi sada, to ume da bude kao testo. Možemo da vidimo da iako od 50 slučajeva jednom izađu, imamo sreće. I zašto su i taj jedan? Evo kao što ste snimili, protest građana po ko zna koji put, zbog emisije dima iz Livnice 034. Izašla je policija, zvali smo Ljilju Marinković, ekološkog inspektora, i šta nam je rekao milicioner, on je zvao Ljilju, ona je rekla da ne želi da izađe na lice mesta, da utvrdi te naše priče, već da je to videla sa terase svoga doma iz drugog dela grada i da je sjavimo ponedeljak sa snimkom, sa prijavom po ko zna koji put. Mi u ponedeljak nećemo da se javimo.
jer smo se mnogo puta javljali i ona ništa nije preduzela. Mi se borimo veoma dugo sa ovim problemom. Međutim, mnogo je teško s tim izboriti se. Ne znam da će i posle ovoga i posle ovog pokušaja nešto da se promeni, čisto sumnjam. Da li će sutra ovo da se nastavi? Ako... Sigurno, budite ubeđeni. A evo terasu kad obrišem, meni sve metalne opiljke. Ja svako jutro znači, brišem metalne opiljke. Nije to prašina. Prašina bi se digla. A ono samo vučeš ili kad perem crevom, sve opiljke. Jednostavno, metalni opiljci padaju. Neka stavi filtere pa neka radi, nikomu ne brani. To ljudi prolaze, kaže, ni njemu ne može niko ništa. Ja to stvarno ne mogu da razumem. Ako je obdanište na 100 metara preko puta, ako je novo naselje, ovo je novo naselje, eko park, pa šta će nama park ako mi ne možemo da izađemo da prošetamo u park? Obdanište je tu na 100 metara. Evo, snimite, pogledajte, ugasiše peći sad, pogledajte. Znači, nadležna institucija, nadležna vlast reaguje tako što pogasi sve dok se vi ne raziđete, kad se raziđete, ono nastavi dalje da radi. Da, evo, pogledajte. Znači, ne radi. Čim prođe, recimo, opasnost po znacima navoda, on pali peći, radi punim kapacitetom i bez filtera, bez ničega, obećuje da će da radi filtere. Možda bi na tu rentu pristali, međutim to, od toga nema ništa. Stalno prolaze ovuda te stare špore, te stare akumulatore, on to otkupljuje, topi. Kaže, on kaže, finansira klubove, finansira izgradnju crkvi, finansira stranke, to nama ne treba. Vlasnik Livnice obojnih metala 024 je u našem spomen parku u Šumavicama sagradio crkvu. Imam informacije da je u toj crkvi čak i ostavljena mesto da se on tu sahrani. Da u sred naselja i obdanište tu, da ne može niko da kaže, postoji, kaže, njemu ne može niko ništa. Pa da li je to moguće? Ajde, deca, objasnite da li je moguće da se mi toliko gušimo da njemu ne može niko ništa već par godina. Upadali smo u krug i dolazila i policija i sve je bilo, ali opet ništa. Sve stavili su mu bili katanac. I sutra dan je ponovo to otvoreno i ponovo je nastavio sa radom. Radit će recimo noćas od 1, 2, 3, 4, znači da radi da neće da se vidi pola naselja. I oni su sad, kao što vidimo, dim se izuzetno smanjio, znači znatno smanjen. Sad oni ne rade. Javili su naša policija, naši inspektori. Sad oni ne rade. Kad se bude stišilo sve, kad se mi budemo razišli, on će ponovo da radi, ujutro neće moći da se vidi ovdje. Ovdje će da bude magla kao testo. Od tog dima... Sine smo imali dojavu da je fabrika počela sa ispuštanjem izduvnih gasova svojih topionica. Mi smo vidjeli, ali kako je policija dojavila topionici, Livnici, tako su oni prestali sa radom, tako da vrlo brzo je taj dim stao. Ali su nam rekli da oni nastavljaju sa svojim radom i u toku ranih jutarnjih sati, tako da smo, evo, mi došli, trenutno je 8 sati i možemo da vidimo da Livnica i dalje radi, i dalje ispušta zagađujući dim. A koje rešenje vi zahtevate? Mi zahtevamo da se ispoštuje pravilnik 500 metara od prvog objekta. Pa čak prihvatili bi mi neke filtere. Ali da on stavi filtere i da filtri budu u funkciji, a ne da otvori krov i da dim kulja onako kroz one otvore na krov. Bez filtera. Livnica i svaka fabrika koja ima svoje dimnjake mora da koristi dobre, odgovarajuće, nove filtre da zamenjuje, jer to, kako sam rekla, i zakon propisuje. Znači, vi niste za gašenje fabrike? Ne, taman posle. Fabrika ne sme se ugasi, ali naći adekvatne filtere. Kad taman posle ugasiti fabriku koja zapošljava 30 ljudi, to je bilo suludo u ovoj krizi i u ovoj zemlji. Znači, fabrika da se ne ugasi, fabrika treba da radi, ali da se ispoštuju svi normativi koji su potrebni da bi jedna takva fabrika radila u ovoj sredini ovdje gdje radi. Nalazimo se ispred Livnice 034 u Kragujevcu. Livnica je zatvorena nedugo posle emitovanja emisije Zelena patrola na delu. Sada ćemo razgovarati sa građanima koji žive u neposrednoj blizini Livnice, odnosno sa građanima koji su najviše bili ugroženi ovim problemom. Za sad momentalno nemamo ništa problema za ovo fabrika, a do jedno vreme imala problema. I kad peremo stvarovi, znaš ko je dim. Bila je jedan asmatičarka tu, isto ja sam isto tu bolesna, ja sam
izbeglica, toliko godine živim tu i tako, niko do jedno vreme smetala i sad ne smeta ništa. Kao on je prva, ovo je druga, ja isto treća, ja četvrta, peti pa šest. Zasmati čarovo, sve bolesne ovo žene odavde. Zelena patrola je visokomobilna grupa za preventivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Zelenu patrolu čine studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, Departmana za inženjerstvo zaštite životne sredine. Cilj zelene patrole je da probleme u oblasti zaštite životne sredine učini vidljivim, kako bi se doprinelo bržem i kvalitetnijem rešavanju tih problema. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke MVO, da prijave probleme koji imaju za posledicu uništavanje životne sredine i narušavanje kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@hotmail.com.